ali opet... Pa mislim, mi pričam sad o Durentu koji je bek sa 2-12. Šta sad ti sad pričaš? Meni, Sale ne može da stigne da mi izvede jer mi je dao 3 trojke da nije prešao polo, a nema prekida igre. I nerviramo se i on i ja jer bi ja da skratim sebi muku da izađem. Pa stvarno je tako. Znači prelazi pola, znaš kako oni igraju, oni imaju foru kad neko krene, samo njemu daju loptu, nemaju oni napad. Da, da. Nego i to je odmah izolacija i tera, samo vozi. I on daje jednu trojku preko ruke. Drugu, ja mislio kao neće šutne. On čim je prešao pol, ovim ubace, on ubacuje. Ja vidim Sale sprema izmenu, ali ne mogu da stignu, čovječe, nema prekida. I dobijem treću trojku, hvala Bogu, prekid bio izašao. Izvinjavam se. Ali dosta je bilo.